I već vas imaju, došli u novi klip, danas ćemo snimati Party Hard. Evo me posle dužeg vremena. I sad hoću samo nešto da vam objasnim. Mislim, ne da vam objasnim, nego samo ću da najavim da će izaći klip u kojem ću objašnjavati zašto nisam snimao. Pa hajde počnemo. I hoću da pozdravim Alex Gaminga, njegov kanal će biti u deskripciji, on mi je predložio ovo da snimam i eto veliki pozdrav za njega. I eto, point ovoj igrici je tvoj komšija pravi žurku, jako kasno, i puno ljudi ima, i treba se otarasiš i komšija i ljudi. E sad, postoji različiti načini da se rešiš ljudi, naravno. Evo, na primjer, evo sad ću vam pokazati jedan način. Dođete kod ovog drva, neko je već umro. Znači sam dođete drvo, cut, sam cut, bum, trojice su već gotovo. Sad će clown, evo i clowna sam sad killo. I ovog. Otkud znaš da sam ja, ovo kaže ja sam, aj. Decike su jedna bre. Oh shit. Juri mi policija, brate, vidimo lisice, imam iznad glava. E? Next time! Hvala. Neće me, čekaj samo. Ću prospim ovo struju i vodu. I sad čekajte, mislim sad kad je ovaj ošao napolje. A ovaj će ući pa ništa mi nije ne vredi. Ali taj Mario dolazi iz WC šuvalja, ja ne kontam ovo. I me zablokirao je neko ove merdevine. Evo ovaj god. Ne, pa nisam ništa uradio. Make call. Mislim da su skontali. Yes, čekaj, mogu možda nešto uradim. Gle, ima jeleni gorivo. Samo prospem gorivo. I da pobegnem napolje, naravno. I ovaj zove po policiju. I... da mogu ovog bajkera koknem. Evo je vatrogast. I upalio sam tamo kuću. Bum. Ona je gotova. I sad... što se naređalo sve hitne pomoći? Bog ti neki policajci hitne pomoći. To je bitno. Mi smo... ala Jure je policija. 23 likova je gotovo. A ima 53. Znači imamo još tačno 30 likova. Da roknemo. E sad. Sad naći način da ih roknemo. He. Evo, policija je otišla. Mogu naći nekog samog. Neko baš ko je sam. Jedan, gotov. A i ovaj će ići sad. Evo nas ljudi posle kratke pauze. Bilo je neki problema. I evo nastavljamo kao gdje smo stali. Evo nas u toj sobi. Straža, evo ga lik. Gotov. Još jedan. Još jedan i bit će 30. Mogu ovog detektiva ili bodyguarda, neću nikog. Ću ovog gurnut u vatru. Ne, zgazio je mene! Ajde, još ovo je zadnji pokušaj. Brate, opet ih ima puno. Ajuj, brate. Evo, već imam jednu žrtvu, sam da je prođu. Imam još jednu. Bum. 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 Ovo me samo mogu zgasiti. Nekaj sad će mogu... a, juri me. Policija! Ja, uvati me, brate. Trci, trci, trci. Ne, uvatio me je. A kati? Evo nas. Zadnji pokušaj. Nešto je bio veoma kratak. Da, i kao što sam napomenuo, svi posjetite Alex Gaminga. I... uvidimo se na kanal, naravno. BUM! Uuu, sve sam ih sredio! I clown je otišao.
Policija pola posla rešila ovog. Ne možeš skontati. Čekaj, aj, gdje možemo sad prvo da odemo? Gdje nema nikog baš. Možemo potrojati ovu hranu, ali ne bi ja baš ništa preše da žurim. Ovdje mogu sad htjelo, mogu uključiti rernu, mogu svašta. Prosto reće, ubrati dvoje, gotovo. Ovdje sam sad dvoje rešio. Znači, imamo 16 likova smo oknuli. E sad, imamo ovo gore. Ona je samo možemo. Bot. Make call, sad sam nekog pozvao. Uuuu, ovi bubošvabi uništavaju. Yes. Dar, čist smo, olo. Olo, ovi reši pola posla. I policija opet. Moram naći nekog samo, brate. Dobro, jedan je otišao. Dobar. E sad. Moram pasti. Kako sam ovo izbjegao. Evo može ovog. Bum. Što me juri policija. Kaže sljedeći put, može, ima, meni odgovara. Evo dvoje žrtvi, jedan, bum. Ništa da radim, zašto ovdje prolaze, pa mogu se prozirati. Bum. Taj završio. Dobro, znači, sad ćemo 40 likova skoro. I... Okej, moramo stopirati snimanje na tre. Evo nas, vratili smo se. Eto, valjda ćemo uspjeti. Bum. Imamo dvoje ovdje oko hvatva. Bum. I bum. Znači, to je još malo jako liko vasno. Bum. I... Ovi idu, većinom svi. To je ono što ima se kaže. Znači još jako malo likova. Ola, još malo jako ljudi je ostalo. Baš jako malo. Oj, volite. Evo ovog moći ćemo sad ima. Bum. Ali još jako malo je ostalo. Bum. Još troje. Jedan, dva i diri. To je to! To je to! To je tara! I okej ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se vidjeli, like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu.